Poštovani prijatelji, dobar vam dan. Evo, nakon ovoga meča očekivamo finalni meč u kategoriji do 71 kg na Evropskom kupu Serbian Open 2022. godine, gde će se u finalu sastati u plavom uglu Aleksandar Milošević iz kickboks kluba Warrior Gym iz Veternika, koga upravo možete videti, evo stavlja kacigu, na sebi će imati crvenu kacigu i plave rukavice, dok će njegov protivnik Dušan Radović iz boks kluba Tigrovi iz Jagodine biti u crvenom uglu i nosit će crvene rukavice. Tako ćemo moći da poznamo borce. I kao što sam već napomenuo, ovo je dugo očekivana borba, pogotovo na ovakvom jednom prestižnom takmičenju kao što je Evropski kup, gde se sastaju dva izuzetno, izuzetno jaka, uporna i dobra borca. Sam meč sigurno je da će biti jedan od boljih mečeva na ovom Evropskom kupu, jer su oba takmičara veliki fajteri, ujedno i veliki tehničari i udarači, a kako će se to odraziti na njihovo prijateljstvo, jer i Aleksandar Milošević i Dušan Radović treniraju kod Zorana Bačulova. Aleksandar Milošević je ponikao u tom klubu 2017. godine i od tada tamo trenira, dok je Dušan Radović došao u Novi Sad pre godinu dana i trenira kod Zorana Bačulova. Evo, upravo borci ulaze u ring. Kao što sam rekao, Dušan Radović, plava kaciga, crvene rukavice, Aleksandar Milošević obrnuto, crvena kaciga, plave rukavice i ima crno-beli šorts. Na prethodnom državnom prvenstvu preno desetak dana Dušan Radović je tada pobedio Aleksandra Miloševića, ali očigledno čudnom odlukom sudija. No, Dušan Radović sada želi da dokaže na ovom meču da je pobedio zato što je bio bolji, a Aleksandar Milošević opet ima želju da pobedi Dušana Radovića i da dokaže da je on daleko bolji. Evo, počinje prva runda. Evo, borci rade za sada samo sa kikovima. Evo jedan nepropisan nizak udarac u međunožje koje je zadao Dušan Radović. Nadamo se da nije toliko ozbiljno, no vidjet ćemo da nastavit će borbu sigurno Aleksandar Milošević. Ja verujem da to nije nameran udarac, jer to se dešava da se u zanosu borbe uputi takav jedan nepropisan udarac. Evo, borba se nastavlja. I normalno drugarski pozdrav, dva dobra druga, ali ljuta borca u ringu. Evo, opa ne, ovo je drugi put u roku 10 sekundi da Dušan Radović udara nizak udarac u međunožje Miloševića. To bi sudija trebao da sankcioniše odmah i da izrekne javnu opomenu, no koliko vidim, sudiji to ne pada na pamet. And we see that Ljuba Jalović is moving to the left.
And that's weird because it has to move to the right. Working with an orthodox fighter. Možete primetiti da Aleksandar Milošević, njegova aktivnost, on ide non stop, ide napred, izuzetno je aktivan. Dušan Radović je opet i bokser, ne samo kickbokser, on ima nekih 60-ak mečeva u boksu. I napomenuo sam da je to jedan od izuzetno dobrih boksera, a i tako isto izuzetan dobar kickbokser. Za Aleksandra Miloševića mogu da kažem da je veoma, veoma srčan. Ne gleda sa kime boksuje i uvek ide napred. Primio udarac, ne primio, on stalno juriša. Evo vidite, njegovi levi i desni kroše. I poznat je po tome da Aleksandra Milošević strahovito jako udara kikovima i levim krošeom. Evo, možete videti, Dušan Radović je aktivniji u udaranju kikovima, što me malo i iznenadilo, jer Dušan Radović je veoma iskusan bokser i dobro radi rukama, ali ovde nešto ne može. Evo, završena je prva runda. Ovo, kako bi ovo procenili, po svoj prilici i aktivnost boksera se ocenjuje, tako da mislim da je Saša Milošević ovde bio nešto za nijansu aktivniji i da je i ova runda pripala njemu. No, sudije su tu da odluče, vidjet ćemo kako će se završiti. Zoran Bačulov daje savete Aleksandru Miloševiću kako da se ponaša u drugoj i trećoj rundi, verovatno da više radi. Mene čudi, ovo je K1, nije low kick, i čudi me da Aleksandar Milošević, njegov udarac kolenom po kome je poznati, po kome je dobio mnoge mečeve klasičnim nokautom, upravo udarcom kolena, on ovde to ne upotrebljava. To mi je čudno, ali ne znam zašto, no borba je, bez obzira na njihovo drugarstvo, borba je lepa i ne žale i ne štede jedan drugoga. Evo, odličan direktni napad Aleksandra Milošević, bravo, dva lepa krošeja, levi i desni, i odmah zatim desni kik. Evo koleno, prvi put sam video da je Aleksandar Milošević koleno bacio koleno. To bi trebao češće da radi, iako mu odlično ide povezana dva, levi desni kroše ili levi kroše desni direkt, a zatim levi kik. Dušan Radović se povlači i kreće po ringu, dok je Saša Milošević u non-stop u agresivnoj inicijativi. Evo, drugi put je bacio koleno. Jako lepa borba. Vidite da ni sudija tu nema toliko posla. Mislim da je u ovoj rundi opet Aleksandar Milošević aktivniji, jer zadaje čiste udarce i jake udarce koje sudija normalno broji. Evo, završena i druga runda. I po meni i prvu i drugu rundu ja bih dao Aleksandru Miloševiću, no kažem, opet kažem, sudije su te koje o tome odlučuju. Bio je daleko aktivniji, zadavao je više udaraca, jačih udaraca i opasnijih udaraca. Jer sudije u K1 i u low kicku i u tim borbama boduju
jak udarac, boduju udarac u telo gde je namenjen, a te slabe udarce samo, što se kaže da bi se bacili, to se ne boduje, tako da zbog toga sam i rekao da je Aleksandar Milošević zadao više čistih udaraca koji se boduju. Mislim da bi Dušan Radović trebao sada da krene malo oštrije, jer očito je bodovna prednost na strani Aleksandra Miloševića, što Dule to i primenjuje sada, s tim što su ti udarci nešto suviše blage, evo, taj kik je jednostavno pipanje i to se ne boduje. Evo, vidite, pogledajte ovo, Aleksandar Milošević udara izuzetno i rukama i nogama, jake udarce koje se sve boduju. Bravo, evo, treći udarac kolenom. I would like to hear exactly what Ruslan Primorsky is about to say to Sharon Mazzalona, because we all saw that connection from Sharon Mazzalona, some hooks, but... Eto, Aleksandar Milošević ne dozvoljava Radoviću da se razmaše udarcima, vidite, stalno 2-3, 2-3. Aleksandar Milošević je poznat po tome, on se zatvori, ruke gore, zatvori se i ide prvolinijski direktno, non stop je u ofanzivi. Evo, treći udarac, pa ovo nije ovo. Pa sad sudija bi trebao da da javnu opomenu, jer pazite, ovo je tri puta udarac. Evo, pogledajte i reakciju trenera Aleksandra Miloševića. To ne sme. Mislim, ja razumem da se u žaru borbe tako nešto može dogoditi, ali tri puta u jednom meču udariti nepropisnim udarcem, to je za kaznu i sudija. Da, da, evo, evo, javna opomena Dušanu Radoviću, što je potpuno opravdano za javnu opomenu. Evo, Radović je krenuo sada u ofanzivu. O, pa ovo je, evo, ovo je bio jedan nepropisan udarac laktom. Da, da, evo, izgleda da je pukla arkada Aleksandru Miloševiću. Ne znam, sudija, u šta on gleda. Ovo je čisto za diskvalifikaciju. Ne znam, da li će lekar dozvoliti da se nastavi, sve zavisi od povrede. Da li je teška povreda, ali verovatno da jeste čim lekar interveniše. Vrlo, vrlo, vrlo lako je moguće, evo ti par sekundi pred kraj meča, da sudija prekine meč i da lekar ne... I lekar, evo ide i drugi lekar, znači povreda mora da je ozbiljna. Sudija samo, greota bi bilo da ovaj prekine, to je zadnjih, možda je ostalo. Evo, pogledajte reakciju Zorana Bačulova, trenera. I potpuno je u pravu što tako ovaj reaguje, jer ovo nije u redu. To je žar borbe, ja to razumem, ali udariti tri puta niski udarac u međunožje, udariti laktom i razbiti arkadu protivniku, to... Šta je li prekinut meč? A ne, ne, nastavlja se. Evo, kraj treće runde. Pa da, lekar je ipak dozvolio, ostala je sekunda do kraja. I ono što je sigurno, ovaj meč je apsolutno jednoglasno dobio Aleksandar Milošević. Sačekat ćemo odluku sudija da vidimo... A evo opet drugarski pozdrav.
sačekat ćemo da vidimo odluku sudija, ali ubeđen sam da mora biti jednoglasna pobjeda Aleksandra Miloševića. Tako je, da, da. Potpuno pravilno jednoglasna odluka. A čekaj, zašto Saša izlazi sad? Treba da primi medalju, pehar i diplomu. Evo vidite, diskusija između Dušana Radovića i Zorana Bačulova, koji je ujedno trener i jednom i drugom borcu. Evo, Aleksandra Milošević se vraća. Da. Sve u svemu, borba je bila lepa. Šteta što je ovako završena. Evo, drugarski pozdrav. Moram napomenuti da su Dule Radović i Aleksandar Milošević dva najbolja prijatelja u klubu i uvek se druže. Eto, šteta što se ovo desilo. Mogu da kažem da je to verovatno Dušan Radović uradio u afektu borbe, ali ne mogu to da opravdam. Uglavnom, šampion Evropskog kupa je u kategoriji do 71 kg je Aleksandar Milošević.